gost Telepresa je docent dr. Milorad Jerkan, direktor Doma zdravlja. Gospodin Jerkan, dobar dan i dobrodošli u Telepres. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Za početak, imate probleme, odlaze vam kadrovi u penziju, ne možete zaposliti nove. Kako će se prvenstveno to odraziti na pacijente? Pa ja lično mislim da u ovoj prvoj fazi neće biti nekih većih problema što se tiče zakazivanja, što se tiče rada, jer smo mi već svesni situacije da u poslednjih 20 meseci nismo mogli da zaposlimo maltene nijednog lekara, zaposlili smo samo 3 lekara, jer nismo dobijali saglasnost Republičkog fonda, odnosno nismo dobili komisije za racionalizaciju pri Ministarstvu zdravlja. Tako da smo došli u jednu situaciju da nam u ovom periodu ode preko 50 lekara, a da mi nemamo mogućnosti da zaposlimo bar adekvatno, bar jedno 20-ak lekara. Mi smo jedno 10-ak puta u prethodnom mandatu, u prethodnoj vladi, ministarstvu se obraćali sa zahtevom da nam omogući prijem lekara i stomatoloških tehničara. Međutim, oni u tom trenutku nisu imali mogućnosti, najverovatnije finansijski, i bez obzira na to imali su neke svoje planove po kojima mi imamo dovoljan broj lekara. Ako vam kažem da je sad problematična situacija u tom delu, što ćemo morati već sada da krenemo sa letnjom šemom, koju smo obično radili i juli i avgust mesec, jasno ukazuje na probleme na koje bi mogli da naiđemo. Međutim, mi želimo da to predupredimo i već ćemo u julu i avgustu napraviti određene racionalizacije u našoj službi, kompletnoj službi, jer mi imamo 10 službe, sve službe, imamo primarne zdravstvene zaštite. Veliki je problem što ljudi ne shvataju probleme koji su u Nišu, a koji su u Beogradu, a koji su u Novom Sadu. U Nišu ne postoji sekundarna zdravstvena zaštita. U Nišu apsolutno postoji samo primarna i tercijarna zdravstvena zaštita. Niški dom zdravlja sa svojim specijalističkim službama apsolutno može da pokrije i celu sekundarnu zdravstvenu zaštitu, ali zato nismo dovoljno pokriveni lekarima. Famozni normativi kojima je ministarstvo... Danas imate neku akciju, ali dobro, da li ćemo... Famozni normativi koje je Institut za javno zdravlje Batut iz Beograda dao još pre, ja ne znam, 7 godina, do 2006-2007. godine, da Niš treba da ima 900, Niški dom zdravlja treba da ima negde oko 918 radnika, a mi smo u tom trenutku imali 1400 radnika. I dok se ne dođe do tog broja, neće moći da bude ni zapošljavanja, niti slično tome. Međutim, Ministarstvo zdravlja je to u jednom periodu malo bolje sagledalo, tako da smo prošle godine bili sa kadrom u primarnoj zdravstvenoj zaštiti sa 1068, a u stomatološkoj sa 154, što je ukupno negde oko 1250-1300. Imali barem naznaka, možete li da, što se tiče kadrova u domu zdravlja, da će ipak nešto krenuti na bolje? Mi smo novom ministru zdravlja napisali jedan zahtev i odmah su, ja sam to i objavio i u medijima, da ćemo tražiti 10-ak lekara do 20. Međutim, ljudi su odmah pogrešno to shvatili misleći da mi raspisujem. Ja se nadam, ja sam u principu optimista da će morati da nam se izađe u susret. Jer ako imate u domu zdravlja najmlađeg lekara koji ima 35 godine, ne računam dva lekara koji su otišli na specijalizaciju, onda vam je sve jasno kakva nas perspektiva čeka. Ako znamo da je dom zdravlja nekad imao 70 pedijatra, da sada ima samo 45 sa tendencijom, da će otići još 7-8 do kraja godine u penziju, to je nemoguća misija uraditi nešto u narednom periodu. A mi znamo koliko je ta populacija dece, školske dece, predškolske dece, izuzetno značajna za sve naše građane. Konkretno, kako organizujete službe u takvoj situaciji? Pa u takvoj situaciji ćemo morati nešto da kombinujemo u smislu da ranije gde su bile i prepodnevna i popodnevna služba smena, radit ćemo samo u jednoj smeni, a u pojedinim školama, što mislim da ćemo pokušati sa gradonačelnikom, sa gradskom upravom, da prevaziđemo taj problem, da nam grad malo tu pomogne, da pokušamo da obezbedimo lekare koji bi mogli da vrše preglede u osnovnim i srednjim školama. Ako tu ukinemo pedijatre, desit će nam se strašna stvar. U kom smislu strašna? 10.000 kartona će odjednom doći u domu zdravlja.
I to će biti stvarno velika gužva. Ja sam ipak na kraju krajeva optimista. Mislim da imamo velike šanse. Bez obzira na to, obično direktori vole, ne svi, ali većina voli da kažu pa mi ne možemo. Onda, ako ne možete, onda dajte ostavku. Mi možemo, mi moramo i hoćemo. Mi ćemo da se borimo, mi ćemo da se izborimo da građani Niša imaju vrhunsku primarnu zdravstvenu zaštitu, pomagat ćemo i što se tiče sekundarne zdravstvene zaštite i mislim da tu neće biti nikakvih problema. Vi ste pomenuli već školske ambulante i njihovo sredstvo. Njihov je veliki, kažem, mi imamo veliki broj kartona u školskim ambulantama i tu pored pregleda mi vršimo i određene prevencije, određene predavanja vršimo o nasilju, o štetnosti uzimanja određenih narkotika i sve te stvari u jednom trenutku može da dođu u pitanju. Međutim, ono što smo razgovarali na nivou grada što se tiče zdravstvene zaštite, daje mi za pravo da verujem da ćemo mi to uspeti na neki način da prevaziđemo, ali sačekajmo septembar mesec, sačekajmo da li će Ministarstvo zdravlja pozitivno odgovoriti na zahtev naših 10 lekara. U slučaju da ne odgovori, dolazi ponovo do određene kombinatorike koju mi radimo sa našim službama. Opet ćemo morati da pojedine lekare prebacimo iz jedne službe u drugu službu, što je teško, ali je na kraju krajeva jedini mogući način da uspemo da odradimo posao. I samo još jedan primjer, molim da vas kažem. Mi smo 2007. godine, kad je grad preuzeo, imali 350 lekara. Sada imamo negde oko 250. 100 lekara je otišlo. I to je neverovatna stvar. Prošle godine, pre 20 meseci smo imali 130 takozvanih neugovorenih radnika, iako to u zakonu ne postoji, neugovoreni, to firma mora, to su sve ugovoreni radnici, ali su bili na određeno. Sad u ovom trenutku nemamo ni 30-ak. Ne želim time da se hvalim, jer mi nismo od stupanja zakona od 6. decembra ni jednog radnika nismo primili u Dom zdravlja, a otišlo nam je skoro 70-ak ljudi. To je stvarno, nije za kompliment direktoru, ali nismo imali mogućnosti niti zakonske smernice. I za kraj da vas pitam, pre 2-3 godine Dom zdravlja je zaista bio u teškoj financijskoj situaciji. Kakva je ona danas? Stabilna, izuzetno stabilna. Imamo sve materijale, sve ampulirane lekove. Apsolutno nemamo nedostatke ni u stomatološkim, ni u laboratorijskim, ni u rengenskim. Plate su redovne. Prvog, i jako je ministarstvo reklo do petog, mi prvog isplaćujemo, prevoz isplaćuje uvek zadnjih dana meseca, tako da je izuzetno stabilno. Nemamo trenutno u ovoj situaciji, nemamo nikakve gubitke, ne dugujemo nikom ništa, veoma smo stabilni i što se toga tiče, veliko mi je zadovoljstvo da kažem da s te strane Dom zdravlja Niš je stabilna ustanova i da će radnici Doma zdravlja Niš i u narednom periodu redovno primati svoje lične dohotke. Gospodine Jurkan, hvala vam puno što ste bili gost. Hvala i vama što ste me pozvali.